Pozdrav svojim gospodom, dobrodošli na jedan klip. A danas igramo Roblox. I sad ćemo da snimam na ovo Robloxu, snimat ću jako lijepe igrice. Ovo je igrica ono kad se potopa onaj, kad kaže, tam ruši kuću voda, tornada i... A mi ćemo sad pokušati da se spasimo. Tako na vrlo efikasan jednostavan način, tako da... Ne, ovo nije dovoljno. Navodit će vam da popnim. Ej, ja, ode. Potopim ja. Ne vidu da ima... Da je došla. Ej, jesam ja glup, majk. Koliko je još ostalo, ne znam. Evo. Banana. Šta ovo? Sweet potato. A ostavite si like ako hoćete da vidite kako Hald igra ovaj Roblox. Nešto je proradio, tako da neće će štupati Roblox. A mi idemo na playground map. Evo ga. Sad će biti niko ne zna, ja se penim na ovu veliku kuću, ja sam Halid, 1, 2, 4, tako da idemo. Sad hoće poplava, lava, tornado, šta će se desiti. Poplava opet, joj. I evo ga preživio. Kako sam ja dobar lik, znači. Ajmo da ga gurnimo, neću paći, joj. Aj, koliko dugo ova poplava traje. Evo, nosi nas, ne nosi. Preživio, ali. Evo, sad oce nema i bjedat, nijesam bjedat ništa. Town, teto, neko je gdje, no. Jer va. Šta će sada se poplava je opet? Ili... Jeste! Malo jača je, jača je baš ovako, vidi se. Jer oni gore još grače koji su došli. Jesam profesionalac, sa ova pići. A vidi, odemo kuća. Vakas, je. Despo jedna imamo, znači, ti ruši, voda ruši kuću. Tako će zati, znači, klip, voda ruši kuću. All the school. Penim se vamo. Ne znam šta će ti, ali... Mislim da će biti ovaj... Ovo bude... Ejoj! Jesam ja znao da ovdje ima rupa neka, ajaj, nema veze, hajde. Znaš pa jedna već imamo na ti, dobri smo ljudi, nemojte se gledati na loše. Či evo sad dva spojina, mogu da uzmijem, no ne mogu ništa. Ne mogu, ne, ono da 50, ne, ono da 30. Aj, 6, 5, 4. A, idemo u Western Maps. O, neće biti dug klip, ali eto. Upadam u ovu ovdje i šta ti desi, gdje desi. Aj, to mam da uđem u kuću. Brzi talas, joj.
mogu ništa kupiti, vidite. Znači, ovdje mi fali 30 poena, a ja imam 20 poena. Ne može tako, mislim, stvarno. Ti, talata ti, nemo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, znači to je da se sam pokupilo. 4, 2, 1, 0, idemo, idemo, hajde, hajde, idemo. Na new map, skamp, idemo ku kampove. Jer ti ima sad kampu sakrata leto. Idem ja vamo. Znači, desi poplava, uraga, se ja znam. A, ću biti ovdje. Aj, sad kao gdje je te jedna. Uuu, velika je. Ne, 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 aj. Umalo da preživim, je, malo mi falilo. Neću imati dugo, samo 10 minuta. Bude, ako budem nešto grade, pravile snimat ću dva put po 10 minuta, tako da će odmah nastavak biti izbačen, tako da, a ti, da ti, da ti bože. Vidite dole male ljude, dvoji je ostalo, ej, šta si nije, taun dođe, kao ću kao na engleski, ne znam engleski ljudi, ne znam, mene živo. Idemo ovaj ovdje, kapitalni sustav. Idemo na vrh dvorca. Šta će sad desiti? Vjetar. Dobri smo mi, vam, znači ljudi. Ono je solidna. Ljudove. Ja, vidove, to će. Živio, 30 pojena, yeah, yeah, baby. Šta sam sad rekao, znači. I opet izdali sutra Minecraft, ostavite like da vidimo hoćete li da snimam još ovoga. Roblox mene Minecraft, lo Robloxa. Ko hoće neka ostavi like, ko neće neka ostavi subscribe, i eto, znači smo skontali se, znači sada. O, penis je na vrh, debilčino jedna. Jeb se, znači, ne, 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 šta tako je, bre. Samo je Halid ostao, ne, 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 yeah. Nemam jedne noge, ali nemam veze i to se bez jedne može, ajde, kurajte. Yeah, a vi svi, ho, ho, yeah, yeah. Ja sam sam pobjedio, znači, nemojte me. Gdje ćemo sad, znači idemo u najveću kuću, ne znači. Evo ga, Evo ga, uspjeli smo ljudi. Uspjeli smo. Uspio sam ja bez ruke i noge. Ne, bez nogu sam ja uspio pobijeti. Evo ga. 10 punkti ljudi, ja. Jesam, zinite to malo ne pričam, onaj, ustao sam tek pa ajde da snimim koji klip u 12, znaš. 12 sam se sad probudio, nemoj se mi sad spava 2 sata, ja ti. Sad sam se ljudi probudio i nemojte mi pametovat sad, vi još. Ne mogu da te poprijem niđe, mogu ovdje, evo.
sam ja kriv što mi je onaj... Spasio sam se ljudi, yeah! Ja, jau! Voda ruši kuću. Voda ruši kuće. Roblox. Joga, probledio hol. Ja, matara! To se rekao, nema da je, ostate subscribe, samo da vidimo što će desiti kad nam potopi, ako nas potopi, da vidimo što će nam se desiti, tako da, znači, da bude treba rad kad oni su ustali. Evo ga Ratka. Ja rekao, nema veze, tako da... Da vidimo što će nam se da desi. Vjetar uradan, da nam popala. Evo ja potopio i da vi... Ne. Evo samo imamo, znači možemo da 50 kupiti. Evo ga, čurs. Aj, ovo moram kupiti, ja. Ja mogu sad da inače imam, ej. A, ako nas sad znači zadesi, samo mi ako skočimo i... Lagano doplivamo. E, je kako zabavno igrati Roblox. Stani! Stani, yeah! Yeah, bro! Da, vana! Lako i lako, yeah! To je bilo to da ovaj video, a mi se vidimo jedan klip, od tada like, share, subscriber, volim vas, ali ostavite like i subscriber, ako ćete da vidite kako ja još igram ako zabavni Roblox mapa. A mi se vidimo u narednim klipovima, a do tada... Poz... Sada možda sad će da bude... Da kažem pozdrav. Au! Ušaj mi mala vala, on sjeka ulazi, izlazi, pa nisam mogao snimat, ali tada, ostavite like, share, subscriber, a mi se vidimo u idućem klipu, mi će odnosno sutra. Volim vas, Halid, možda snimim još jedan video. Vidjet ćete ga na večer u 8, mislim. Dobro da ga snimim, a mi će vidimo idući klip, a tada... Pozdrav! Voli vas vaš Halid. Pozdrav! Assalamu alaikum.